svima, juče sam bio malo bolestan pa se zato nisam obrio i sve to. A danas sam jednostavno lenj, bar sam iskren sa vama. Ali moja lenjost nije tema ovog klipa, tema ovog klipa je nova rasveta. Znači, kao što znate ili ne znate, znači moja trenutna rasveta je ovo, znači ovi softboxovi, da tako kažemo, klasični. Ali sad prelazim na LED rasvetu. A zašto to radim? Znači, postoje 3 razloga. Prvi je jednostavno prenosivost. Znači, pogledajte koliko je ovo čudo. Znači, evo, pogledajte. Znači, pogledajte koliko mi deo sobe zauzme, tako da mi treba nešto manje, što će mi manje mesta zauzimati, što može lakše se spakuje kad idem negde. Onda, druga stvar je izgled, znači, zato što sam uzeo onaj ring, znači ono što ima kao okolo, tako da zenica ti bude onako, ima onaj ring unutra, pa izgleda cool. I mnogo veća kontrola, znači ja sa ovim imam kontrolu da uključim i isključim, i to je to. A sa ovim sada, znači imam i da pojačavam i smanjujem i da menjam temperaturu svetlosti, tako da imam jednostavno kontrolu, dok sa ovim nemam kontrolu. Ali prednost ovakve rasvete je jednostavno kvalitet, znači jednostavno nikada LED rasveta neće moći da da taj kvalitet svetla kao ovo, zato što jednostavno ima, mislim, vidite koliki prostor i unutra je sijalica i lepo rasipa onako svetlo, pa to zaista izgleda jako lepo, dok je LED malo više usmeren, ali može i to da se reši. U svakom slučaju ima mnogo više prednosti LED rasveta nego ova, tako da ajde vidite šta sam tačno uzeo. Gde ćemo drugo unboxing nego na krevetu. Inače, smešna priča kako sam uopšte uzeo ovu rasvetu. Teo sam već neko vreme da pređem na LED rasvetu, bukvalno mislim jedno već godinu dana razmišljam o tome, ali nikada zapravo nisam to uradio zato što ono, ova rasveta je dobra pa nisam imao neki preterano razlog. Ali, znači danas šetam i vidim u prodavnici šminke ove ring rasvete i uđem, rekao ajde vidim ako nisu mnogo skupe da ih uzmem. 19.500 je jedna. I ja rekao, pakuj 2 odmah. Tako da, ajde da vidimo sada napokon šta imamo unutra, treba mi nož. Znači, prvo imamo stativ. I stativ je poprilično dobar, znači kao što vidite nije uopšte loš i on je uključen u ovu cenu, tako da za 19.500 imate i rasvetu i sam stativ, što je po meni jako dobra cena. I imam 2 godine garanciju. Ajde da vidimo dokle visoko može ovo da dođe. Oho! Znači, bukvalno stativ može skoro do plafona da dođe, tako da odmah ocena za stativ je jako dobra, ono, deluje mi čvrsto, deluje mi kvalitetno, mislim, pogledajte dokle može da dođe rasveta, tako da stativ, pogotovo za ove pare, je odličan. Vidjet ćemo kako će se pokazati vremenom, ali ono, imam 2 godine garanciju, tako da sve i da nešto ne bude u redu, ne zanima me. I evo šta imamo ovde, znači imamo napajanje, znači vidite ono klasično kao za laptop i također imamo neki nastavak, čini mi se da je kao neki držač za telefon, ali vidjet ćemo. I evo ga i sam, ovdje opet imamo nešto, ne znam šta je ovo. Aha, ovo opet neki držač, nešto, vidjet ćemo šta je, ali eto vidite, zanimljive stvari dobijamo, ovo opet nešto unutra ima. Imamo i ogledalo. Znači, i ogledalo dobijate, ali dobro, zato što je ovo za šminkanje, pa verovatno zbog toga, ali eto, cool, ovo će Milici da se svidi. I evo ga i sama rasveta, znači evo vidite kako izgleda. Poprilično je velika, znači pogledajte, više nego moja glavuđa, tako da ovo je ozbiljno. Montiranje je jednostavno, znači samo stavimo i zavrnemo ovdje iza. I imamo sva podešavanja, znači ovdje odvrnemo ako hoćemo, jeli, levo desno, zavrnemo da nam treba i vamo odvrnemo ako hoćemo, jeli, da ga nagnemo vamo ili, to jest napred ili nazad. I evo ga onaj mali adapter, znači vidite samo se zašrafi ovdje i onda sad ovdje možete staviti šta god hoćete, znači možete čak i ovu kameru da našrafite, to ću ja i uraditi malo kasnije. Tako da imamo čak i ovaj držač za telefon, znači evo ga. Tako da možete ovdje da stavite bukvalno što god hoćete. Pretpostavljam da i ono ogledalo može isto ovako da se zašrafi, ali to nas trenutno ne zanima. Fokus umro. Evo ga. Znači uključuje se bukvalno kao laptop, znači u struju i tu. I sad ovdje znači idemo da uključimo. I ovo nam je brightness, ovo nam je temperatura, tako da ako uzmemo ovako da obrćemo, znači evo vidite kako osvetli, pazi, toliko jako svetli da odbija sada od naranđasti zid i osvetljava mene, znači evo, vidite, znači stvarno jako dobro. A ovdje možemo temperaturu da menjamo, tako da može bude hladnije,
svetlo, to jest plavlje ili žuće. Evo nas sad na telefonu, znači evo kao što vidite ove manje kamere kao što je G7X bez problema drži ovaj držač. Ajde da uključimo, znači najbolji pokazatelj će vam biti ova iza rasveta, znači koliko je ovo jako. Znači evo, uključeno je sada. Znači evo vidite kako se vidimo, odmah je ovo smanjilo. Ajde da pojačamo do kraja. Sine, jedva gledam. Evo, skroz, evo ovo je sad najjače osvetljeno. Znači, vidite koliko ja svetlim da iza lampa se ne vidi skoro. Ajde da provjerimo malo temperaturu. Znači evo ovo je sada žuto, baš ovo je baš hardcore žuta. A evo ga i plavo. Mada će vjerojatno to ova kamera da kompenzuje pa neće ni da se vidi. Ali evo kako otprilike izgleda, znači kada je rasveta sa ring lighta. Također ja sad imam dva ova, tako da je stvarno bruka. Također, jel se vidi, vidite u očima kako imam ove krugove, tako da onako izgleda baš brutalno. Ovo je pogotovo cool, jeli, devojkama koje se šminkaju pa ovako se približe pa možete mi vidite oči kako su cool. Tako da, eto, znači, ovo je previše, recimo, ja ne bih ovoliko držao, ne mogu, bukvalno samo slepo. Evo, ajde malo ćemo samo, evo. Ovo je najmanje osvetljeno, a vidimo se sasvim dobro. Tako da, eto, nova rasveta, uskoro ćemo imati i novu kameru, tako da ova rasveta plus neka lepa nova kamerica, imat ćemo bruka, kvalitet videa i to je to. Uiii!